Dragi gledalci, dobro jutro Srbijo, počinjemo ovu radnu nedelju i bit ćemo sa vama od pola pet do 11, kao i svakog jutra. Dobro jutro želim našim dragim gostima, Ištvan Kajić, medijski analitičar, i Marko Matić, nezavisna mreža Zapadni Balkan. Tu smo svi zajedno, počinjemo razgovor čekajući gospodina Marića, samo što nije. Dobro jutro. Evo, cijele prošle nedelje smo zajedno i sa analitičarima, i stručnjacima, i političarima pričali o svemu što se dešavalo na Kosovu i Metohiji, o napadu na Marka Đurića. Onda smo i čitali različite komentare. Kako je vaše mišljenje? Moj utisak je zapravo i ono zbog čega šta je smisao ovog gostovanja jeste jedna te ista interpretacija koja se non stop u različitim događajima nameće od strane jednog dela javnosti i medija, koja zapravo najčešće prvo potekne sa nekih društvenih mreža ili od nekih komentatora sa sajtova tih medija, a onda se polako afirmiše kao sve, da kažem, opštija informacija ili nešto što postaje samo razumljivo, a to je da svaki događaj koji se desi, a koji deluje ili jeste neplaniran, dakle, nešto što je vanredna okolnost, vanredna situacija, kao što je bio taj sa hapšenjem Marka Đurića, se vrlo često interpretira, dakle, ne kao vanredan, nego kao izrežiran i kao unapred pripremljen. I to je, da kažem, i Marko i ja smo se bavili, kada analiziramo medije u proteklih nekoliko godina, kada smo to radili, smo non-stop nailazili na taj isti mehanizam interpretacije, zašto ti ljudi imaju potrebu baš kad god se tako nešto nepredviđeno desi, kao što je, na primjer, kao što su bile poplave, kao što je bila helikopterska nesreća, mnogi drugi događaji, uvek se interpretira kao da je to unapred bilo planirano, ništa nije slučajno, sve koordiniše jedan čovek. Zašto se tom čoveku tolika moć daje da kao da sve konce drži u svojim rukama i da ništa ne može da izmiče slučajnosti? To je, dakle, ta preokupacija. Mi smo došli do zaključka, zapravo, ta vrsta, ta prosto, da kažem, ta histerija, ta neka vrsta, slobodno kažem, ludila koja se dešava u tom trenutku, da ljudi počinju da veruju... Evo, vi nešto protiv naroda i države. Monolog protiv naroda i države. Pa čekaj, ko to dozvoljava? Pa čekaj, nije to sloboda. Pa čekajte, bre. Ovo je zemlja diktatorska. Ne može to da se priča šta hoćeš. Upravo pričamo o to. Pa ne može to. Ko vama dozvoljava to da pričate? Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, pričali smo o tome kako se interpretiraju ovakvi događaji. Ajde, ponovi da vidim ja, da je to. Ma čuli se vi negde sigurno odjekuje. Ishodnika tamo se čuje. Da, čuli se po cijeloj Srbiji, daleko se. Dobar glas se daleko čuje. Zašto se sve interpretira kao izrežirano kad se dešavaju neki vanredni događaji? Zašto se interpretira, zašto se tolika moć daje jednom čovjeku kao da ne postoji, da ništa ne može da se desi slučajno, da prosto... Svaki događaj koji se desi, sve može... Pa evo, recimo, i kad smo bombardovani, mi smo mislili da je to neka video igrica, nismo verovali da je to zaista tako. Evo, ovi naše tajne službe, kad se raspao Berlinski zid, oni nisu verovali da je propao komunizam, nego se povukao na rezervne položaje i da je pobedio. Sve što se desi, mi doživljamo suprotno od onoga što je bilo. Samo to, nego vi imate događaje, ovdje verujete da se nešto desilo, ali... Čekaj, oni su mislili da je snimanje filma. Kad je uhapšen Marko Đurić, oni su mislili da to je neka zajednička albansko-srpska koprodukcija, neki film u režiji Hollywooda. Vi ste već na sajtu N1, ja uvijek kažem, komentatori nekog sajta su slika i prilika tog medija. Jer nisu slučajno ti komentatori tu, nego su se pronašli
u načinu kako ti mediji... Što ne mislite da su, mislim da su isti komentatori, tako reći, sud? Nisu svuda. Da, da je to mali broj istih ljudi. Ne, evo, počet posao... Marko, ja ne možemo da ostavim komentar. Ne, čekaj, ste išli, evo, sad su počeli, zovu Raduna, zovu Dejana Vuka Stankovića, može će i vas zvati. Neće da, sigurno. Oće, zvaće. Oni su gotovi ako nas budu zvati. Čekaj, zvaće. Na jednoj najcrnjoj listi tamo. A što se tiče komentatora, evo, navešću naše primere, pošto nas to često iznervira. I onda Ištvan... Ja samo vas nisam videla na drugim televizijama. Ostale... Ištvan je... Čekaj, oni su... Svi su oni pripitomljeni osim vas dvojica. Čitavljaju, konzumente. Opasniji smo od ostalih. Ne, pripitomit će i vas dvojicu. Nećete shvatiti o čemu se... Mislite na komentatore na sajtovima, tako? Tako, na konzumente, dakle, ljudi koji čitaju te sajtove... Meni deluju da su... Ljudi koji to čitaju, koji imaju potrebu da komentarišu... Ne, menja se pomalo, samo još dva... Ištvan i ja smo nekoliko puta pokušavali na RTS-u, na sajtu B92, na N1... Čekaj, ste nekad bili na RTS-u? Nikada nijedno nije objavljen, znate, to je problem. Nisam bio nikad na RTS-u. Zašto? Zašto ste sumnjivi za RTS-u? Pa ne znamo to sad. Morate njih u obaveštenju službu da se... Dobro, ali pričamo ovde o dve različite stvari. Pričamo o komentatorima na sajtovima i pričamo o analitičarima, komentatorima... Dobro, ali to je sad glavno. Blogovi gde ima i... Ja ne poslije da vam kažem sledeće. Znači, tamo kad treba da se ostavi komentar, ja ostavim komentar, potpišem se kao Ištvan, ostavim mail adresu, sve. Oni mi ne objave to. Ne objavim i N1, ne objavim i danas. I namerno to radim, samo da vidim da li mi je. To isto rade RTS i sajt B92. Znači nikada nijedan komentar ne objavim, iako nisu uvredljivi. Što vam govori šta? Znači oni kao se zalažu za neku demokratiju i govore kako je to sve kod njih liberalno i tako dalje, a onda kad nađe neki komentar koji je vrlo argumentovan i koji nije ono što oni zovu botovskim ili ne znam, znači ne bi znali kako da ga definišu, oni to ne puste. Znači nisu svi, ne mogu da budu svi zato što postoji ta filtracija. Hoću da vam ovdje, mi smo doneli neku vrstu građe, kako je to napredovalo što se ovih medijskih napisa tiče vezano za tu režiju. Dakle, to da je sve izrežirano. Evo, samo da ti pitam nešto. Na nekom sajtu Pravda se zove. Neki kažu da je to rusko, neki kažu da je ona Pravda novine, pa ostao... Nema veze s tim. Objavljeno je da je Marko Đurić ukapšen u podne. I da... I se čekao 5 sati kad se ljudi vrate kući da počne spektakl i sa odloženim prikazivanjem je to počeo u 5 sati. Jeste. Je on uhapšen u 12 ili u 5 sati? On je kasnije tek uhapšen, tako? Da. Čekajte, a svi oni ljudi u Mitrovici koji su bili prisutni, oni su nastali odakle, mislim, pojavili su. Šta, bili su tu 12 pa su ćutali do 5, jel tako? Pa ne, to je zavera ćutanje do 5 sati. Da, to je zavera ćutanje. Jer da bi, hteli su da usaglase prenose. Vi ste imali, na primjer, na sajtu N1, imali ste onako iz minuta u minut prate situaciju, ne znam šta se dešava. Tamo već, znači, kad pogledate komentar, svaki drugi, treći komentar je bio da su se Vučić i Tači dogovorili u Njujorku i da sve to što se dešava je već unapred izrežirano. I sad vi se pitate odakle ljudima automatski takva vrsta interpretacije, su to neki plaćeni komentari možda, ili se ljudima automatski nadaje da je to tako i da tako treba nešto da urede. Ne, pa više veruju u zaveru nego svojim očima. A da vam kažem, ja nekad imam utisak da onda ti mediji kad vide te svoje komentatore takve kakvi su, te ludačke komentare, onda uzmu u njih i da bi imali inspiraciju za sledeću vest, oni se na neki način kao da se hrane tim komentarima i onda uzmu to i prave od toga vest i pitaju ljude šta mislite na osnovu tih komentara koji su to napisali. I tako vam nastao, na primjer, jedan od prvih ovih tekstova, opet jedan pacijent... Ajmo hronologiju, ajde drži sve hronologiju. Ovo je jedan od prvih tekstova koji, znači, govorim sad o plasiranju ideje da je to... izrežirano, ali sad zvaničnim putem, znači putem medija, ne više putem komentara i na društvenim mrežama, nego zvanično. Ovo je sajt BBC News-a na srpskom koji se skoro otvorio. Jedan pacijent koji se zove, pretpostavljam da vam je poznat, Dejan Anastasijević, on je novinar Vremena. Čekaj, o čemu govoriš, taj čovjek je svedočio u Hagu. Da, ugledni novinar. Bio je dopisnik Tanjuga do skoro iz Brisela. Iz Brisela, tačno. Zvanični državni dopisnik. Navodno se zalaže za ulazak u Evropsku uniju. Bacili su bombu na njegov stan. Polako, ne možeš ti tako tek da govoriš. Ali ovo mi daje zapravo da govorim upravo onako kako hoće da govorim. Čekaj, čekaj, šta je on napisao? Plasavanje redova Đurića. On je napisao, koristio je ovu frazu iz ovog filma američkog, spasavanje redova Đurića sa Kosova. Redova Rajana. Jeste, redova Rajana.
Cvijanović je imao 2002. godine tekst Spasavanje Radova Đinđića, to isto znam iz arhive. Tako da on to kopira. Njegova glavna teza je da je to sve izrežirano. Jedan od glavnih argumenta mu je ovo što ste vi rekli za taj sajt Pravda RS. Šta je to Pravda? Da je na Pravdi izašao, da je izašla ta vest u napred. I sad šta on kaže? Pošto je Pravda RS, odnosno Pravda kao novine... Čekaj, stotinovi ljudi koji su bili tamo, oni svi znaju da je Đurić ugopšen u 12 i oni ne smeju da kažu jer je zvanična verzija u 5 sati. Tako tu piše, ja ne znam. Koliko ja vidim i koliko mislim da je poenta. Pravda je nekada bila, da kažem, u vreme kada je SNS bila opozicija. Da, Pravda je bio štampani list i imao je svoj sajt u vreme kada je Srpska napredna stranka bila opoziciona stranka. Oni su bili... Još iz vremena radikala. Tako, to je bilo, da kažemo, stranačko glasilo. Jedan od retkih medija koji nije bio pod kontrolom tadašnje vlasti. Ali onog trenutka kad je Srpska napredna stranka došla na vlast, Pravda je ugašena iz finansijskih razloga. Taj sajt je prodat nekome i dakle nema nikakve veze više sa Srpskom naprednom strankom. Ali konkretno ovo što ste rekli, dakle nije to čak bila ni vest Pravde. Oni su preneli vest sa jednog crnogorskog sajta, Informacija u pitanju. To je ovo. Dakle, to je ovo. Ovo je tekst koji je nakladno izašao na sajtu Pravda RS koji glasi zašto je Pravda 5 sati pre ostalih objavila vest o hapšenju Marka Đurića. Dakle, to je vest koju oni naknadno objavljuju da bi objasnili šta se desilo. Pa ko je prvi objavio? I onda kažu da su oni zapravo samo preneli tu vest, znači neko je još pre njih to objavio, a to je sajt Inforce iz Crne Gore koji vodi, opet ne znam da li znate, jedan pacijent, zove se Gojko Raičević. On je član UNS-a, a deluje u Podgorici. Jedan od organizatora ovih protesta protiv vlasti u Crnoj Gori itd. Znači, oni su preneli tu vest. Taj sajt, da vam kažem, Inforce, je onako ekstremno nacionalistički sajt, ekstremno anti-NATO, pro-ruski itd. Pravda RS, dakle, njihovo uređivačka politika... Čekaj, gdje je objavljeno da je Marko Đurić ukapšen u Moskvi? Na tom Inforce, znači u Crnoj Gori. A ne u Moskvi. Je u Moskvi. Ne znam da li je objavljeno u Moskvi. Da li Pravda moskovska je objavljena? Ne, ne, ne. To je naša Pravda. To je naša Pravda. Dobro. Dakle, to je Pravda koju vode ljudi koji jesu proruski orijentisani. Čim oni prenose taj Inforce koji je potpuno ideološki isto njima. Dakle, to nisu nikakvi pro-Vučićevski ili ne znam kakvi sajt. Čekaj, ajde da se saberam, ja ne razumem. Ko je uhapsio Marka Đurića? Rusi ili Albanci? Ko su oni ljudi tamo? Ruski elementi u albanskim službama. Ovo je pitanje zbjera. Ne, da vam pojasnim konkretno ovo. Dakle, pošto se ovdje polazi da je u pitanju teorije zavere. Dakle, da je sve izrežirano. Znači, može i ovo moje. Znate, ključno pitanje je kako jedan obskurni, marginalni crnogorski sajt može da zna tako poverljivu informaciju ako je to stvarno izrežirano. Dakle, šta, neko iz Vučićevog, Tačijevog ili ne znam čijeg štaba javio Inforce-u da je ovaj uhapšen u 12.04, da će to da bude objavljen u 5, mislim. Nedostaje u toj cijeloj priči, nedostaje motiv i logika. Postavili smo pitanje kako stotine prisutnih nisu provalili tu priču, kriju da je uhapšen u pod. Tako je, upravo to. Evo nek se jave gledalci koji su bili prisutni, oni gledaju ovo. Znate, jedan iskusan policijski inspektor rekao jednom vam prijatelju, on mi to prenao, kaže, ako želiš da postoji tajna, tajnu ako imaš, čim je kažeš drugoj osobi, to više nije tajna. Kako zna više od jedne osobe, više nije tajna. Ovdje govorimo o stotinama osoba koji su bili tu svedoci i dakle neko sve to zanemari i dođe sa pričom, kaže sve je to izrežirano, čak je uhapšen, pa čekajte, čak i da jeste izrežirano, zašto bi bio uhapšen 5 sati ranije, ne razumem. Ni da se pripreme kamera. Ne, kažu da je ekipa... Znate što je ključni problem? Ne, ovako, kažu mi ljudi da je problem bio u tome što jedna ekipa televizijska, protivničke televizije, mi se takmičimo ko veći rejting, to... I sad nije stigla. Konkurentske mislite, nemojte protivnice. Dobro, i nisu stigli u Severnu Mitrovicu. I čekalo se objavljivanje hapšenja Đurića dok stigne televizija da krene. A, to je znači... A to je ono kao u Feketiću kad je stao saobraćaj da bi Vučić mogao da stigne da spasi dete. To je isti scenariju. Isti mehanizam, manipulacije. Isti mehanizam interpretacije. Zašto vam ovo govorim i zbog čega se držim samo te medijske dimenzije? Zato što taj Anastasijević, on koristi taj sajt Pravda RS. A otkud ona, je ona BBC-u, deo? Ma da, on je kao sad neki dopisnik BBC-a, mislim. Ali pazite... Ja mislim da je urednik tog sajta, nisam sigurno. Ali hoću da vam kažem, znači on se
koristi tom činjenicom što je pravda nekada bila... On je protiv Rusa bio. Pa da, pogledajte sad kako sarađuje na neki način, pošto on neće da kaže da ta pravda RS danas nema nikakve veze sa Vučićem, nego zajedno sa tim rusofilima on, evropejac, sarađuje sa njima i koristi to kao argument. I onda na kraju još zaključio je da je Vučić sve to radio, da je sve to izređeno. Pa čekaj, on je bio evrojanjičar, kako sad Rusko? Zato što će sutra da izda Kosovo, zamislite, on to piše. On to piše. Čekaj, on brani Kosovo od Vučića. Ne, ali oni pripremaju taj teren, oni kao hoće, znaju da će nezadovoljstvo biti najveće kad se interpretira da je Vučić izdao Kosovo. I oni koji su deo takozvani druge Srbije ili građanske Srbije, oni će, verujte mi, sutra, kako god rješenje Vučić da bude donio, oni će prvi na njihovim sajtovima pisati da je on izdajnik. Čekaj, to je van pameti sve. Pa da, ali to ne radi. Pa ne, imate situaciju. Nemate više razliku prvo i drugo, to nemate ništa. Imate situaciju kada imate... jednu jaku stabilnu vlast koja ima dominantnu većinu, imate jednu opoziciju koja je marginalizowana sa obe strane, dakle te prograđanske i ove nacionalističke, i imate dakle dve margine koje se ujedinjavaju samo na osnovu zajedničkog neprijatelja. I onda koriste tu vrstu argumentacije. Ne, čuvaj poslije vesti, da vidimo da u vestima ima ovoga. Nastavljamo dalje. Nastavljamo. Čitaj. Znači, sajt Danas, sljedeće što radi. To je list Danas, da nije opet laži. Jeste, list Danas, a ima ga i na sajtu. Znači, što radi? Pravi članak zove istomišljenika. Pazite, ko su istomišljenici? Ne, da li je Marka Đurića neko žrtvovao? To je tema, prilika. Pa da, ali ovo je kao citat od jednog od sagovornika. Sagovornici su Malići sa Kosova, Sonja Biserko i Marko Jakšić. Znate ko je Marko Jakšić? Ona je isto ekstrem radikal, onaj DSS-ovec sa Kosova tamo što... Za njega i Koštunica bi izdajnik. Tačno. Ali pazite, njega zove Danas. To je poenta priče. Pa te demokratija pobedila. Pazite, za tog Jakšića Vučić je izdajnik i izdaće Kosovo i to. Danas afirmiše njega. I Danas će biti prvi koji će sutra da objavi da je Vučić izdajnik. To je poenta priče. Onda ste imali ovog Jankovića. Janković kaže da je... Rosu jedinice poslao Vučić na Severku. Kaže, na snimku se vidi kako viču, evo ih dolaze i to je dokaz da je to izreženo. Tu je, bataj ga. Jel ima? Da, kao oni ulaze i sad tako što, time što se vidi da je jedan od ovih Đurićevih došao do Đurića i rekao, ej, evo ih kao, to je dokaz da je to namešteno. A onda N1 uzima tog Jankovića, pravi prilog i kaže, vlast nije objasnila i nije odgovorila na Jankovića o pitanju. Poslije ispalo da je nekoliko maskirani bio Srba tamo. Je to istina? Šta je na kraju utvrđeno? Ja, dakle, ne znam te deo... Dvojica, pa bilo je u Nojima. Da, bilo je pripadnik, da. Pa Srbi inače čine deo kosovske policije, većina je odbila da učestvuje u akciji, ali da, dva čoveka su identifikovali. A kako je interesantno da ti Srbi koji su odbili da učestvuju, nisu nikom javili. Evo, za koga oni rade, za Prištinu ili za Beograd? A vidite, teško utvrditi, ispada da je, kako rekao ste, ko je poslao, Vučić je poslao Rosu ili ko već da... Čekaj, ko je komadant Rosova? Haradina i Tači ili Vučić? Nema, oni su se zajedno dogovorili ovima kao treba taj događaj iz njihovih razloga, nama treba kao iz naših nekih razloga i to je kao ide jednima i drugima u korist. To je njihova interpretacija. Vučiću to treba da bi amortizovalo situaciju, kao da bi ispao kao, pa što oni stalno govore, kao Vučiću treba situacija da ispadne, da bude patriota, da bi sutra mogao da izda Kosovo. To uvek govore. Ili govore... Ne da Kosovo da bi ga izdao. Čekaj. Treba mu situacija da se prikaže kao mirotvorec. A prvo zakuva, a onda se kao pojavljuje kao mirotvorac. Te dvije stvari stalno govore. Ajmo dalje. Evo pogledajte vreme. Šta kažem? Vreme, kosovsku proleće Aleksandar Vučić. Žaretova kolumna, kosovski ciklus, zamrzavanje konflikta, doprinos i podgrevanje sugova. Čekaj, to neka narodna pesma, junačka. Pokaznu vežbu o Mitrovičkom dvoru i na ulicama Prištine. Pokazna vežba. Znači, opet simulacija. Imate ovog jednog ekstrema, ovog jednog našeg pacijenta koji smo odavno smo ga uzeli provalili, to je Dejan Ilica Peščanika. On je najekstremniji zato što je čak u svom tekstu... Ima li lekar za njega? Ima li neki lekar? Ja sam pokušao neko vreme da sam imao ostrpljenja. On je otišao korak dalje i imao je teoriju da je čak i Federico Mogherini. Učestvovao u toj zaveri. Ko je komandant Rosije? Federica Mogherini na kraju. Ne, i ona je učestvovala u toj režiji.
Pa ne, evo... Daj Peščanić, to je to. Ma da, pusti. Da poentiramo na kraju zašto smo ovde. Zapravo ovde smo da pokažemo da u jednom delu javnog mnjenja u Srbiji koje je veoma polarizovano, dakle, koje se nalazi u situaciji gde postoje mediji koji podržavaju politiku ove vlasti i postoje mediji koje ekstremno ne podržavaju, zapravo ekstremno su protiv, ne postoji nikakav dijalog. I ovaj jedan deo javnog mnjenja u Srbiji počiva na primesi da je na vlasti u Srbiji, da su na vlasti u Srbiji neki ekstremno nenormalni ljudi, neuračunljivi, koji su zapravo uračunljivi samo kad njima nešto odgovara, koji mogu da režiraju događaje u Srebrenici, koji mogu da režiraju događaje na Kosovu, koji mogu da režiraju događaje ne znam nijak gdje. Evo danas u današnjem piše da je Vučić sam sebe napao u Srebrenici. Da. Pa tako je, postoji ta teorija. Evo i neki policajci daju. Znači, tamo gde mu je bio ugrožen život, on je to namerno režirao da mu bude ugrožen život. Pa to je kao, to je kao kad je Đinđić sam sebi kidao tetivu, da bi mu noga bila u gipsu, da bi ljudi ga sažaljevali. To je isti mehanizam. Znate, njihove interpretacije počivaju na primesi da su, dakle, u Srbiji nenormalni ljudi na vlasti koji su spremni na sve. I najgore ono što se dogodi, počeo od ubistva Olivera Ivanovića, pa preko ovog događaja i mnogih drugih, dakle, sve je to kreirano iz jednog centra, a to je iz nekog štaba imaginarnog. Gdje je taj štab otkriveno? Karakteristika... Taj trus mozgova, gdje to postoji? Sad ću da vam kažem, ne postoji taj centar koji to radi. Postoje ljudi koji žele tako da razmišljaju. Evo, ja se sjećam kad je bio jedna pijana noć u kabinetu Vojska Koštunica. Aha, ona letnja noć. Da, i tu sede razni generali, mrtvi, pijani, razni savjetnici i kaže, gde je taj centar zavere? Ovaj kaže, to je tamo... To je u birovu. U gradi Beograđanke gore iznad Jugopetrova. Ovaj kaže, sad ću ja tenkove, avione na Beograđanku. Gde je taj štab... Biro za komunikacije. Biro za komunikacije. Trožilni kabar, četvorožilni. Kaže, pod jedan, vojska da napadne semafor kod Londona, onda da kopaju taj četvorožilni kabal, da iseku. Koji svi mi danas imamo kod kuće koji ima internet, to je taj običan UTP kabal. Dobro, a onda desant na Beograđanku, zauzimanje biroa za informisanje komunikaciju. Je to liči na to? Svaka teorija zavere, svaku teoriju zavere krasi taj determinizam. Najvažnije je da bude van pameti. To je... Determinizam. I onda svi... Ali zbog čega je van pameti? Van pameti je zbog toga što sve mora da bude determinisano. I ta jedna osoba za koju se pripisuje da sve može, da je u potpunoj kontroli, da kontroliše ceo svet, ceo univerzum. Pazite, imali smo, ne znam da se vi sećate, verovatno znate za Laplasa, čuvenog matematičara i fizičara. On je imao teoriju da čitav univerzum kontroliše neko super biće koje ne dozvoljava nikakvu vrstu slučajnosti i želeo je da napravi teoriju koja... Ima i vanzemaljice, evo mi smo jedan čovjek... I Heisenberg je u knjizi govorio o tome, ako se sećate. Znači, to je bila kritika... Ovdje su doneli u tegu i vanzemaljica, ja sumnjam na njega. Ovo vam je... Ja sam pobegla, tako da... Ovo vam je isto to... Pustili ste da ga odnesu. Ovo vam je isto to samo u sferi medija. Dakle, toliko se gumilaju te neverovatne stvari... Da li je naš medijski problem toliko zagađen, da je sve moguće? Posle svega, evo, vidimo i Marka Jakšića kao simbola druge Srbije i... Pa tek će onda dobije svoju ulogu u Danasu i ne budite da sumnjate u to. Znači, bit će prvi koji će da kritikuju Vučića da izda Kosovo. Upravo ti prozapadni mediji. Vidjet ćete, to će tako da bude. Ja nemam više nikakve sumnje u to. Da li je uopšte Marko Đurić uhapšen? Ovo je Jakšića sam mislio. Hajde da budemo predsjedni. Sada imamo ko Marko Đurić je uhapšen tog dana ili nije? Ili je to bio snimanje nečega? Uhapšen je definitivno. Bez ikakve... On je otet. Na nezakonit način od strane ljudi koji nisu to imali pravo da urade. Ono je ličilo na otmicu, zaista. Počeo od samog čina do tretmana i svega ostaloga. A da je nacionalni interes Srbije. Da li neko interesuje od ovih medija o kojima govorimo od jutra? Evo recimo, Albanci. Oni međusobno se sukobljavaju. Možda je ovo šta se dešavalo na severu Kosova i deo sukoba Tačija i Haradina. Ali, da je neko osudio od Albanaca hapšenje Marka Đurića, da je bio kakvu nijansu rekao. To je nemoguće. Ja ne znam da ste vi vidjeli da posle nekoliko dana kad je Tači video kako se kod nas mediji, kako rade to o čemu smo mi sad pričali, on je dao izjavu da je to Vučić izrežirao. Čekaj, Tači je dao? Tači je dao, imao je izjavu, to je Vučićevo maslo, sve što se žalo. Čekaj, prvo su to pisali mediji u Beogradu. Pa tek
na kraju, iako je to malo van pameti, je prihvaćen u Prištini. Znate šta je generalno problem? Evo, ja bih tu možda dao neki zaključak. Kad god su u pitanju tako neke nepredviđene situacije, mediji tu najčešće greše. Ne mogu da se snađu i tu se pokazuje prava vrednost medija, njihova sposobnost, kako u nekom nepredviđenom događaju da reaguju kako treba. Ja se sećam, bila je još jedna lažna vest, a nije, mnogi nisu obratili pažnju, a to je da je Vučić razgovarao, bila je već vest da je Vučić razgovarao i sa Federico Mogherini i sa Vladimirom Putinom. S Vladimirom Putinom još uvijek nije ni bio razgovarao, a već je bila vest da je razgovarao. I to čini mi se čak na politici i na nekim od ovih, hajde da kažem, ozbiljnijih sajtova je jedna takva vest puštena. Ne, i na Pinku je bila. Znači, a izvor informa je. Mnogo ranije je bila vest da je pričao sa Putinom, a nije još uvijek pričao sa Putinom. Dakle, i tu imate neku uspiju da se utrkuju u mediju u tome ko je pustio Marka Đurića i onda te greške koje se pojavljaju, to koriste drugi. I predsjednik Vučić kad se obratio, on je rekao jedan poziv je rešio sve i onda su ga pitali ko je pustio Marka iz zatvora, da je to poziv Federike Mogherini. To je on rekao... Ja sam posle shvatio da je to bio Vučićev poziv. Federike Mogherini. Vučić je poziv koji je rekao da imate taj rok, to je posle ono što... Ne, on je posle i Tači to rekao u Hrvatsku. Da, ja sam razumio da se o tom pozivu radi, ali u redu. Hvala puno, dođite do krajem nedelje, jer ovo je toliko komplikovano da ljudi... Mora da se slegne. Proste, emotivne, intelektualne građe poput mene, ništa od ovoga. Ja ne mogu da verujem da se stalno isti taj mehanizam pojavlja. To ne može nikako da se zaustavi. Ma ne, počinje. Vidio sam komentar, čak i među njihovim komentarima se pojavljuje tipa 1 u 20 da kaže ljudi da nismo možda malo preterali s ovim. Nikad nismo preterali. Hvala vam puno. Hvala najlepše.